Ali ja sam mislio, Ognjen, ne znam da si čuo moju ideju, ja sam mislio, ja i s tobom smo pričali da mi pripremimo tri djevojke ozbiljne i ti tvoje tri i da se one takmiče u emisiji. Znači tri iz zadruge? Tri iz zadruge i da ti izabereš. I tri ja iz spoljnog svijeta? Da, tri iz spoljnog svijeta izabereš i napravit ćemo igrice. Evo, dogovora, samo, je, možete samo da mi unapred kažete u čemu ćete takmičiti da ja... U svemu, ko prže pojede bananu, ko... Okay. Ima obim grudi veći. Aha, znači trebaju vam tri atraktivne. Baš atraktivne. Dobre. Ti izaberi, ti tri. Evo, je vidi, ti ovdje izaberi i daj mi predloge možda koga mi spolja voleo vidiš u toj... Ne, to je tvoje da ti izabereš, ja, mi ćemo odavde da izaberemo tri atributa dobra i to je to. Ok, imate, evo, 7 dana da razmislite o tome. Od dotičnih koji su organizirali to, ja baš iz tog principa nisam htjela ići. Da je to bio direktan poziv, da je to bila organizacija samog Ognjena, nikad ne bi odbila. Pa to je organizacija Ognjena Amidžića. To je Ognjena Amidžića. On je to želio. Emisija Amidžić Show je autorska emisija Ognjena Amidžića. Slažem se, ali to je bio plan Vladimira i Janjuša. Tako da ja sam od tamo sada rekla da ja ne želim. Ponavljam, ovo je isključivo Ognjenova organizacija i niko više ne može se meša. Pa znaš bi to ličilo da Janjuš organizuje Ognjenu Amidžiću emisiju. Dobro, ali ja sam mislio, Ognjen, ne znam da li si čuo moju ideju, ja sam mislio, ja i s tobom smo pričali da mi pripremimo tri djevojke ozbiljne i ti tvoje tri i da se one takmiče u emisiji. A ti ni ne znaš šta će tamo biti. Pa nije Vladimir autor emisije Ženska zvala. Janjuš, molim te, ajde objasnimo situaciju. Bolje ti da čutiš nego da se kanališ ko što si se danas u kanala ovdje, što si počela da pričaš, neke gluposti. Nisam ošte htio da ti govorim nešto ružno, izašao sam bolje napolje. Tema je bila još prije od mjesec dana, kad smo sjedili sa Ognjem, Ognjen je rekao mogli bi nešto da organizujemo i Ognjen je predložio ko će da ide. Nismo mi ništa. Da bude čast onima koja je predložio svakoga. Aktuelne djevojke. Da. Ovdje izaberi i daj mi predloge možda koga mi spolja voleo vidiš u toj... Ne, to je tvoje da ti izabereš, ja, mi ćemo odavde da izaberemo tri atributa dobra i to je to. Bude zanimljivo nešto, ništa vulgarno da ne postoji. Ja ne znam... U čemu ćete takmičiti da ja... U svemu, ko prže pojede bananu, ko... Okay. Ima obim grudi veći. Ništa ja nisam organizovao.